Posle dužeg vremena, ljubitelji bolničkih sportova, pre svega mešoviti bolničkih sportova, MMA, u Vrnjačkoj Banji imaju prilike da u nedelju uživaju u jednom vrhunskom sportskom spektaklu. U pitanju je znači MMA borbe i to u hali sportova Vrnjačka Banja od 19 sati. U Vrnjačkoj Banji postoji jedan odličan klub, Sparta 091 i predsjednik kluba, a ujedno i aktivni takmičar, Dejan Cvijović, uvešće nas u dešavanja kada je u pitanju u nedelja u hali sporta u Vrnjačkoj Banji. Od 17 časa u nedelju, posle dužeg vremena, pravit ćemo MMA turnir, to je moj klub Sparta 091, u organizaciji sa opštinom Vrnjačke Banja, sportskim centrom. Eto, pravimo taj turnir u nedelju. Pozove, eto, ljude, gledalce, bančane, dođe da podrže u što većem broju ljude sa strane, ali bit će odličnih boraca. Biće boraca iz cele Srbije, poznatih, manje poznatih, uglavnom biće to dobar jedan event. A da predstaviš borbe, čim ste ima 6 borbi, da nešto kažeš i o takmičarima? Dobro, ne bi sada nikog da izostavim, da mi neko ne zameri, ali ajde, jedno od zvučnih imena biće Jusuf Hajrović, mislim, dečko se bori inače protiv mene pre par godina, ja sam ga pobedio, ali aktivan takmičar, bavi se 15 godina s time, bio je svuda po svetu, po jačim nekim organizacijama, tu je on, tu je Rifat, tu je Stojković iz Leskovca, opet vam kažem da ne nabrajem sad sve, da nekog ne izostavim, da mi ne zameri, uglavnom biće to dobre borbe. Pre što nam kažeš, ko ti je protivnik? Biće momak iz Kruševca, zove se Đorđe Rajić, ima malo više iskustva od mene, ali mislim da to neće biti problem. Prvenstveno je trebao da bude jedan momak iz Ukrajine, ali zbog cele COVID situacije morali smo da otkažemo njegov dolazak. Ništa da predstavim malo MMA, kažu da je to, ajde, to je neka predrasuda, da je to gladijatorski sport, da je dosta surov. Međutim, ja znam kad sam s tobom razgovarao pre nekoliko godina, jedan lepa podatak si mi rekao, da u nekim drugim sportovima ima više težih povreda nego u MMA. Što se tiče MMA, ljudi imaju predrasude da je to ulična borba, da je to borba bez pravila, ali to nije tako, zato što sam naziv kaže mešane borilačke veštine, znači imate sklop svih borilačkih veština spojen u jednu, imate sve dozvoljene tehnike, takođe imati sve zabrane, znači zna se šta je dozvoljeno, šta nije, tako da je jako kompleksni sport od drugih ili ima baš mnogo pravila. Nije borba bez pravila, nije ulična borba, to je to što mogu da kažem o MMA-u.